Jeste dogovarate prethodno sa doktorima o temi o kojoj ćete pričati? Obavezno. Obzirom na struku ili tako to se obavezno, zna? Obavezno, da. Emisija traje 25 minuta. To mi je nešto malo. Dovoljno. Dovoljno. Ja sam u okviru dokumentarno... Mislim, tema je odlična. Da, tema je odlična. Da, ali mi se držimo evropskih standarda. Vi ste već u Evropi. Tako je. Dobro. Mi se držimo evropskih standarda. Osim toga, mi smo pokrajinski javni servis, imamo neke uzuse koji su bukvalno oni koji ti ne... Ustav televizije, kao što je programska šema, naravno. Ako je 27, seča se? Ne. Dakle, budući da se to radi na terenu, da sam ja ta koja montira, uvek vodim računa da bude do 25 minuta, time poštujete sebe, svoju emisiju, ali i kolegu koji će ići posle vas. Šta tako? Ćemo gledati? U nedelju? U nedelju, da. U nedelju će, sada se malo bavim nekim onako škakljivijim temama, ako mogu uopšte da se tako izrazim. Pa ne znam, hipohondrija je meni jako zanimljiva. Ja imam prijatelje koji imaju neki vid hipohondrije koji ako se dva put zakašlju, odmah trče na skener, na magnetnu rezonancu, traže da im se daju injekcije i tako dalje. Pa sam pozvala stručnjake koji će govoriti upravo o tome kakav je hipohondrija u stvari poremećaj i na koji način mi koji ih okružujemo možemo da im pomognemo, a kako i ostalom oni sami sebi mogu da pomognu. Odlična tema. Evo da čujem malo vas. Hoće biti neko teško pitanje? Pa ja ne znam. Evo, ajde, prvo ću. Da li ste bili na godišnjem odmoru? Gde nam preporučujete da idemo na godišnji odmor? Joj, sad ne smijem da kažem gde sam bila na godišnjem odmoru. U inostranstvu, vidjet će gledalci na Facebooku. Da, vidjet će na mojoj stranici. Ja sam bila u Los Angelesu mesec dana i to je prvi put da odem, da budem u Americi. Stvarno je Kalifornija prelepa. Moram samo da kažem da sam u Kaliforniji jela... Otko tamo? Moja rođena sestra tamo živi, ja sam bila u poseti. Pozdravljamo sestru. Takođe. Ona se preselila jula meseca u Ameriku, iz Izraela tamo. Tako gde god ide ona, ja za njo... Čija vam je ona zvezda iza vas? Koje glumce ili glumice, da mu sada se setim, stikali ste se iza vas ima? A, da, da, da. Pa bila sam na kao bulevaru na Hollywoodu i onda sam gledala kod koga da idem, šta i kako, i onda sam bila kod Grete Garbo. Nekako ja sam fan tih... mogu da kažem, neprevaziđenih zvezda kinematografije. Zorka, hvala lepo što ste bili moja gošća. E, dobila sam poklon. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Nedeljom u 15:30, ili tako, Zdravac. Četiri. Pola četiri. Nedeljom u 15:30 i subotom u 7:30 emisija Putevi nade. Ja sam Drina Pešić, balerina u Narodnom pozorištu u Beogradu i obavezno gledajte emisiju U ritmu pacova. Nastavljamo dalje, poštovani gledalci. Miško Šekularac, moj vaš gost. Dobro mi došli. Bolje vas naš. Magistar defektologije. Radite u centru, živite uspravno u Novom Sadu. Postojite 15 godina. Da. Možemo da se pohvalimo da su nas pre 15 godina francuska humanitarna organizacija Handicap International osnovali, odnosno organizovali nas, nekolicinu, kako bismo osnovali centar, odnosno savjetovište za psihosocijalnu podršku osobama sa invaliditetom. I od tog momenta pa nadalje smo počeli da se formiramo kao nevladini sektor, odnosno nevladina organizacija u okviru koje se radilo mnogo što za ovih 15 godina. Mislim, 15 godina postojanja nije mala stvar, radimo mnogo stvari, bavili smo se mnogim stvarima, prvenstveno savjetovanjem i podrškom osoba sa invaliditetom na teritoriji Novog Sada. Međutim, posle nekih 5-10 godina došli smo u situaciju da radimo projekte, radimo razne stvari na teritoriji Vojvodine. Naša predsjednica trenutnog centra je i do skoro bila i član velike jedne grupe za samostalni život osoba sa invaliditetom Evropske mreže za samostalni život, ENIL. Tako da i skoro je bila na jednom velikom sastanku, a ono čime se centar trenutno bavi je personalna asistencija, odnosno podrška i pomoć za samostalni život osoba sa invaliditetom u Novom Sadu. Koje su to najčešće pitanja i ko se može da posećuje savjetovalište?
Pa, dok smo se bavili samo savjetovalištem, imali smo veliki broj poseta od strane roditelja dece sa invaliditetom. I zaista smo bili prenatrpani poslom. Bavili smo se i samim osobama sa invaliditetom u pružanju podrške u samostalnom životu. Danas se bavimo konkretno samo personalnom asistencijom, znači i bavimo se odraslim osobama koje se prosto žele da žive samostalno i treba im ta vrsta podrške, odnosno personalne asistencije. Za personalnog asistenta, jednog personalnog asistenta koga bismo zaposlili, je neophodna velika količina novca i tu je onaj deo priče koji škripi, bar kod nas. Škripi u tom smislu da je i Evropska unija odlučila da reže budžet tamo gde je najosjetljivije, a to je kod samih osoba sa invaliditetom. I mi se trudimo da nabavimo novac za personalnu asistenciju za što veći broj osoba sa invaliditetom. Kako ta deca, šta se sa njima dešava kada završe neko školovanje? Da li mogu da nađe neki posao? Šta se dešava sa tom decom? Sa decom sa invaliditetom konkretno se dešava mnogo što, kao i sa celokupnom našom nacijom, je tako. Mislim, prosto, kada dugi niz godina, kao što to ja radim u Centru života i uspravno, a i ne samo u centru, nego i u državnim institucijama, kada radite sa osobom sa invaliditetom, vidite da to nije ni malo lak proces. Prosto nije lak proces odrastanja generalno samog deteta. I kod tog odrastanja i kod, recimo, razvijenja, učenja i tako dalje, vi možete puno toga da postignete ukoliko znate u kom pravcu idete. Velike šanse su da se završe i škole, da se završe i fakulte, da postanete zaista viđena osoba i tako dalje. Ono što je generalno problem u društvu, to je zapošljavanje, mislim. Ako jedna osoba bez invaliditeta, bez oštećenja ne može da nađe posao, onda je osobi sa invaliditetom to duplo teže. Radite i sa decom da, koja sa su autizmom. Da. To radimo u okviru škole Milan Petrović, specijalne škole Milan Petrović i radim u vrtiću, radim sa najmlađima, znači sa onima koji su do 2 godine. Imam nekoliko dece koja su iznad, u mojoj grupi, koja su iznad 2, znači između 2 i 3. Ove, i to je zaista onako zanimljiv posao. To je onaj početak. Radim na baš izazivanju govora, glasa, ponašajnim procesima, razgovaram puno sa njihovim roditeljima, na vaspitanju. Jel primećujete da je povećan broj dece? Jeste. U odnosu na, recimo, prošle godine? Jeste, svaki godin imamo sve veći broj dece. Ono što je dobra stvar u celoj ovoj priči je to što roditelji i dece sa autizmom jako rano sada su već obavešteni o stanju, kako nastaje, zbog čega nastaje. Nekoji su uzročnici, pošto se to još uvijek ne zna, ali se zna puno toga koji su simptomi, pa onda na samu sumnju se znaju kome da se obrate. Najčešće dolaze kod nas u školu Milan Petrović, obraćaju nam se za savete, da li da deca upisuju u redovni vrtić, da li da upišu kod nas u vrtić, kako da se radi. Mi imamo veliku saradnju ispred škole, znači škola Milan Petrović sarađuje sa vrtićima radosnog detinjstva. A šta savjetujete roditeljima? Da idu u normalnu školu ili u vašu školu? Pa znate šta, to sve zavisi od slučaja do slučaja. Imate i onih koji zaista treba da budu upisani u specijalno obrazovanje. U tom pravcu direktne podrške, direktnih metoda koje će im se pružiti, ali imate i onih one dece koje upisujemo, namenski upisujemo u redovni vrtić, s tim što im nudimo punu podršku i školima. Kako roditelji sve to prihvataju? Da li vremenom prihvate ili nikada ne prihvate? Pa, znate šta, u početku kada dolaze kod nas i kada sa njima razgovaramo, nailazimo na roditelje koji to jako teško prihvataju i to se zavisi od sklopa ličnosti samih roditelja i od samog roditeljskog sistema. Ako je roditeljski sistem usmeren, znači ako su roditelji usmereni jedan na drugu i ako je zaista njihova veza jaka, emocionalno stabilna, ako znaju šta hoće, onda nema problema ni kako dete da imaju, mislim, kako god dete da imaju. Oni znaju šta će sa detetom, kako se dete vaspitava, kako će da postupi, uradit će najbolje za svoje dete. Tamo gde postoje problemi, tamo gde postoje nejasnoće između bračnih partnera, onda zaista imate i probleme sa detetom. Radite i na mnogim projektima. Da, trenutno radim na jednom velikom projektu, jako, jako dobrom projektu, koji financira Pokrajinski sekretarijat za zdravstvo, socijalnu zaštitu i demografiju. Oni ga finansiraju, radimo ga ispred Druženja vaspitača Novog Sada. Radi se u radosnom detinjstvu, znači u predškolskoj ustanovi radosno detinjstvo i radimo na samostalnosti dece. Znači, upućujemo roditelje koje su to metode u obrazovanju, koje su to metode u vaspitanju i obrazovanju koje mogu da postaknu decu na samostalni život, odnosno na samostalnost. Govorimo o svoj deci. Znači, po nekim podacima koje smo skoro prilistali, moja koleginica i ja, došli smo do podataka da veliki broj dece
koja izađu iz vrtića, znači pričamo o redovnoj deci, koja izađu iz vrtića, u osnovnoj školi ne pokazuju vanredno dobre sposobnosti baš zato što su nesamostalni, imaju nizak stepen samopoštovanja, imaju nizak stepen samostalnosti, generalno samostalnosti i samopouzdanja. Postoje tehnike, igrice, razne metode koje roditelji mogu da primene tokom odrastanja kako bi deci pomogli da budu drugačije u osnovnoj školi. Da li sve te tehnike mogu i da se nauče? Da, naravno. Odnosno roditelji da prenesu svoje deci? Naravno. Znači to su sve igrice, tehnike i metode koje roditelji mogu da prosto osveste u svojoj glavi, sete se šta su naučili od svojih roditelja, da pokušaju da izmene neke stvari koje im ne odgovaraju, da prosto nauče i onda prenesu svoje deci. Gledalci mogu da posjede vašu Facebook stranicu, internet stranicu i da se raspitaju o svemu i da vas naravno nešto i pitaju. Naravno, uvek. I uvek će dobiti odgovor od nekog kolega koji tamo rade ili koji su uključeni u celu priču. Od mene konkretno, ima me na Facebooku, tako da. Saveti roditeljima upućujemo da vode računa kako se ponašaju, jel to deca sve kopiraju i rade kako rade njihovi roditelji. Danas postoji veliki broj knjiga i udžbenika i saveta, pogotovo iz Amerike. Mislim, stiže veliki broj savjeta kako vaspitavati svoje decu. Imate priručnike koje trebate kupovati u knjižarama i potrošiti gomile para. Ono što negde svi zaboravljamo da decu možemo da naučimo svemu. Deca su vrlo, vrlo podložna učenju. Međutim, najbolji način da se deca nečemu nauče je da vide od odraslih. Deca ono što vide, oni to kopiraju i džaba mi njima govorimo nemoj to da radiš, što ne valja da se radi ako deca posle 5 minuta vide da mi radimo upravo to što i uvek volim da kažem, da citiram svog profesora, svog deta, koji kaže nemojte vaspitavati decu, vaspitavajte sebe, deca će biti odlično vaspitane. Primjeri, nemojte pušiti, roditelji puše, nemojte piti, roditelji piju. Da. Mislim, imate tu tendenciju da mi danas u ovakvoj ekonomskoj situaciji i u vremenu kada se borimo za svaki stepen egzistencije, tako, posvetimo mnogo više vremena na vođenju dece na, recimo, balet, na klavir, na jezike, na gomilu tih časova i tako dalje. Vrlo malo vremena provedemo sa njima i onda mislimo da smo puno toga učinili za našu decu. Naprotiv, mi smo decu na taj način otuđili od sebe, deca zaborave ko smo mi kao njihovi roditelji. Zaborave generalno na koga mogu da se oslone, gubi se jedna vrsta poverenja između roditelja i dece. I onda iz tih razloga i dolazi do pojave maloletničke inteligencije. Ako se jedan klinac sa ulice nema kome da se obrati, a ne zna tačno u kom domenu treba da se obrati svojim roditeljima i za čega, za koju oblast, vi onda imate njegovo lutanje. Ta lutanja vode ka zasranjivanju u ponašanju. Ono što je i dalje moj savjet je da prosto posvetite svoje vreme deci. Provedite ga što više sa decom. Ne decu u obrazovni sistem, nego vi se uključite u dečiji život. Jer plaćamo nešto što dolazimo u savjetovalište? Ne, ne. To je sve besplatno. Sve besplatno. Dobro, da vas čujem. Ne mogu bez, mogu bez pusto ostalo ili urbano. Da, uvek urbano. Nikako samo. Nikako samo. Nikako pusto, urbano. Što više urbano. Ljudi, da. Što Aha. više ljudi, ne mogu bez. Pa ne postoji stvar bez koje ne mogu. Mislim, zdravlje. Bez toga se nikako ne može. Bez čega možete? Bez čega mogu? Pa vrlo teško pitanje. Bez mobilnog možda? Bez televizora možete? Mogu. Eto, možete i to. Mogu. Hvala što ste bili moj gost. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Hvala vam. Pozdravite se u savjetovalištu, roditeljima savjeti, deci, ako imaju neki problem, da vam se obrate. Naravno. Hvala vam puno. Hvala i vama. Poštovani gledalci, o zdravoj hrani pričamo. Moj vaš gost, Zoran Roksandić, nutricionista. Dobro mi došli. Hvala, još bolje vas našao. Da mi predstavite nešto ovde jako zanimljivo. Imamo tri ukusa i u pitanju je Nutrilans. Šta je Nutrilans? Podvrsta zdrave hrane je funkcionalna hrana. Znači, zdrava hrana je jedan širok pojam. Funkcionalna hrana je ona hrana koja pomaže zdravlju čoveka, tako što može da se prevenira zdravlje i da se određene tegobe reše sa hranom. To je lečenje hranom, kako sam u jednoj televizijskom gostovanju rekao, najstariji zanat na svetu. Pa se voditeljka nasmejala, ako nemojte najstariji zanat na svetu, misli na nešto drugo. Tako da je stvarno lečenje ljudi hranom jedan moj pravac koji je dokazan u svetu.